Niste, niste, ovaj. Kreće, ja? Ne, ne, niste, niste zaboravili, gledaj nešto. Ajde, vidimo se, samo se zajem te, ajde, kao. Thank you.
ulazite, to se zaboravilo. To mi je to za krkrenu, nikak mi se planilo. To mi kupati samo... Posle je umre se vam za ono... Posle ovo je rešti od tamo. Ide. Hajde. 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 Hajde.
Ovo je važan
Не знаю, что это.